Dobrodošli u još jednu emisiju Jet Set Top 5. Moj današnji gost je neko koji je... Očekivao sam od njega da će biti u Zadruzi zaista mnogo duže, jer je tako polagali smo nekako nade u njega kada je snimao profil, kada je bio na sistematskom pregledu, ali se sve to nešto izmenilo, ali u razgovoru sa njim do sada on kaže da je itekako mu drago što je napustio Zadrugu, a zašto mu je drago i zašto je dotakao, ajde da kažemo, tu tačku, poslednju kap koja bi prelila čašu, otkriće nam Damir Tepovac. Damire, dobro mi došao. Hvala na pozivu. Jesi dobro? Fantazija. Evo da neke stvari raščistimo. Ja sam ispratio tvoj izlazak iz Zadruge i sve. Početi od tih nekih stvari koje su desile pre. Obećavao si mnogo. Mnogo si onako euforičan, energičan ušao. Bio si kao idem do kraja, do pobjede. Mislim, ajde da kažemo ne do pobjede, ali si negde očekivao da ćeš izdržati, pobediti samog sebe. Šta se zapravo desilo, pa si sada srećan što si izašao nakon meseci i po dana? Pa vidi, mogu se ja tamo da trpim još stvarno to nespavanje, hladna voda, loša ishrana, sve sam ja to mogu istrpim osim glavne stvari, to je 10 sati za stolom, neke dečije banalne temice, to me nije zainteresovalo. Dobro, izbačen si, pa mogu da, ajde, ja ću slobodno da kažem, zato što si bio neaktivan. Zbog čega si bio neaktivan? Nemam pojma, brate. Se sećaš svog nastupa ispred Pinka, kad smo razgovarali, kad smo te prvi put sreli, ta energija, to što si nosio u sebi stvarno je obećavalo? Iskreno, ja nisam znao da ulazim stvarno u Zadrugu, nisam sve skupa pogledao 15 minuta, to su bili klipovi neki, Ekrem Jevrić, pijan Pado Bunar, tako nešto, znači stvarno nisam znao da ulazim. Nisam ja baš obećavao da ću ostati do kraja, znaš. Ispostavilo se tako da nisam tamo našao 3 osobe s kojima sam mogao da pričam, svi ostali govarali, trčarili. Čak i nisam se toliko, da jesam, odvojio sam se, nisam bio Vuk samotnjak. Jednostavno nisam, ja ni u privatnom životu ne zabadam nos tuđe poslove. Dešava se izbacivanje iz Zadruge, to veče dobijaš telefon, svoje osnovne stvari koje si ostavio u produkciji. Šta je prvo što si uradio? Palio telefon jer sam znao da ga neću moći koristiti sledećih pola sata. Znaš, kad krenu poruke, notifikacije, sam zabagao, to sam prvo radio, sam shvatio kao šta sad, otvori novčanik, imam par hiljada, dobacili smo je tamo do hotela, i kao, pa ja moram u Suboticu. Fuuu, tu je naišlo na pomoć interneta i Facebooka, dokupao sam Suboticu odmah, sva sreća. Ispratili smo da si ti neko ko je rekao da si ostao bukvalno bez ičega, znači u novčaniku nemaš gde, kako da odeš kod svoje kuće, tako? Znaš šta, imao sam para onda za taksi do Buske i za autobus, ali ja imam 3 puna džaka stvari. Nemam kofer pa kao idem. Da. Šta radim s tim? Grozno, brate. Zanima me, kako si se nosio sa nehigijenom koja vlada u Zadruzi? Vidi, mogu podneti. Stvarno mogu da trpim, to nije, samo skliknem, ignori, nek smrdi, nek je glibavo, mogu se tuširati hladnom vodom, što jesam. To mi nije išlo toliko na živce. Sam skapirao 60 ljudi, neki razmaženih indijanaca, šta li radim, ali da je bilo tu stvari tipa, tuš kabini, pored već šolje, baš to onako nepojemljivo bilo. Kako dospe do tuš kabine? Kako, ne znam. Ne samo to, pa par put smo naišli tako znaš, nekom nestalo već papira pa je skinuo čarape, znaš, tako sam bacio pored, mislim. 3. dan smo začepili već šolju, čoveče. Onda 3 dana nismo imali 2 veća nego 1. Da nije bilo Kristijana, pa mi plivali on čovjek ustane pre svih nas i onaj donji već se samo pere. Kako je Kristijan otišao opet džumbus? Izvini, još uvijek sam šokiran čarapom. Ne znam da li je smiješno ili žalostno, tragikomedija. Da, Čarapa, da, par puta sam naišao na čarapu. Tako to vidiš, onako brown skid marks i onako stavljena pored. Mislim, to se sve dešava, pričamo o periodu od mesec dana ste unutra, znači šta će se desiti za 6-7... Pred kamerama. Pred kamerama, da. Neko nije imao problem da skine čarapu i da zna da ga neko snima. Nepojmljivo. Šta ti je rekao Ivan kad ste se čuli? Ko Ivan? Nešković. Pitao me, brate, da li je stvari ostalo kod mene. To je prvo bilo. Jeste, sačuvao sam neke dukseve, trenerke i to, pola je pobacana. Nešto je pokradeno meni njemu, ali uglavnom imaće šta da obuče, pazio se da stvari. Da.
To je bilo prvo. Da li se čuo možda sa Snežom koja je pobegla isto sa Ivanom? Kratko, samo s nekim porukama, ono, da, a mislim, ja sam znao da će njih dvoje bežati, ono, ja rekao sam, nemojte se normalni, oni su nakanili, Ivan je pobegao jer ubilo ga to što nije bilo hrane, a mrzi pirinač, a ovdje ga je morao naučiti kuvat. I on se morao, da bi naučio kuvat, da bi skuo pirinač, on se morao tući za ringlu, jer ima 3 sata na dan radi ringla. Da. I to je njega, ono, tako. I još plus cigare, ono. Damire, kada, mislim, ne mogu da sad da kažem da li si zadovoljan svojom zaradom, ali ovdje da kažemo mesec i po dana si bio unutra, nešto si zaradio. Nećeš biti sad isplaćen još 10 meseci, ali će ti doći za 10 meseci. Znači, stići će ti te pare. Barem, ajde da te pitam, kako ćeš ih potrošiti? Ćeš da na sladak život nešto sebi? Pa, klasika, znaš kako ja trošim pare, razumeš? Ali mislim da će se, znaš, nisam uz nešto basnosnovno, ali nije ni zanemarljivo. Nešto si ja pogrešno shvatio da par dobijam odmah. Ne. Pa sam ih unapred već potrošio. Aha. Tako da taj neko će morat malo sačekati da mu vrati dug. Dobro, eto, znaš kad dobijaš. U poslednjoj nedelji realitija ćete biti svi isplaćeni. Tako da, reci mi što se tiče sledeće sezone, ako bude bila, poučen ovim iskustvom, ovim što si doživeo, video, da li bi se vratio, recimo, možda spremniji, da psihički više spremniji, da možda izdržiš još veće te situacije s kojima si susretao tamo? Vidi, ako bi se desio poziv sledeće sezone, da prihvatio bi ga, ono, bez problema. Dobro, da ti kažeš bleja kraj. Da, odeš tamo, bleješ, ribe u gaćama, centralno grejanje, bazen, sjajno, razumeš? Ne moraš biti u računima, da li život imaju šta da jedu. Jeste. Stvarno je okej. Plus si plaćen za to. Plus si dobro plaćen za to. Jeste. Što je sjajno. A sad, znaš, da li bi se spremio, onda to ne bio ja. Razumeš? Ne. Ali misliš da takav ti, prirodan ti može da opstane u reality? Pa vidiš da ne može. Mislim, meni je Miki rekao, ono, kao, njegove reči su normalci, ispadaju među prvima. Kad smo kod normalaca, za kraj mi reci, šta misliš o Marku Smiljiću? Ej, znači, ja sam rekao, žalosno je, mislim, u sad dobroj kontekstu, žalosno je što stariji sam od dečka 20 godina. Mogu mu Ćale biti. S njim sam pričao najsmislenije razgovore tamo. Znaš, znači, znaš kakvi su ostali. Dobro. Dečko, 22 godine, normalan, pametan. Želim mu stvarno da tamo da ostane baš dugo. Ono. Jer on je jedan od normalnih, a ipak nije za ispadanje, čak važi, ne znam da li znaš, za jednog od favorita trenutno. Verujem da važi za favorita, ono, to je sjajan lik, ono. On je sebi namesti u glavu da sve na vreme mora malo se aktivira, nešto da ga interesuje, makar ga i ne interesovalo. Znaš, ja nisam mogao fejkujem. Nisam mogao da dižem ruku kao da razmatram da se ovaj zaljubi u ovu ili on to može. Znaš. Ali ti nisi taj lik. Dobro, znači sljedeće godine ako dobiješ poziv, ti ulaziš, nemaš problem sa tim. Nema problem. Dobro, hvala ti puno, hvala ti što si odvojio vreme i što smo pričali eto malo o situacijama koje su se desile nakon i reality, a eto možda te vidimo i sljedeće sezone, a možda i ove ako dobiješ ponovo poziv da uđeš, bit će baraš svakako. Pa da bre, kako god me zovu, idem gledati.